Delo je neverovatno, ali je seriju Pirotskog radničkog od desetu zastupnih pobjeda u prvenstvu prekinula poslednje plasirana ekipa Car Konstantina. Meč 11. kolu u Nišu završen je bez pobjednika rezultatom 1-1. Beli nisu bili kompletni u meču, igrali su praktično bez napadača, ali kako kaže pomoćni trener Marko Mančić, to nije opravdanje za bledo izdanje našeg tima. Donaćin je poveo golom Jankovića, a konačan rezultat postavio Ignić u drugom poluvremenu. U narednom kolu radnički u derbiju jesenjeg dela prvenstva dočekuje dru drugoplasiranu ekipu u budućnosti iz Popovca. Ova pirotska predstavnika u zoni istok ostvarila su pobede u 11. kolu i to na domaćem terenu. Jedinstvo je sa 2-1 uz mnogo muke pobedilo OFK Slatinu. Gosti su čitavo poluvreme igrali sa igrače manje, ali su novomalci na jedvite jade stigli do pobede autogolom Nešića. Prvi gol za jedinstvo postigao je Veljko Filipović iz penala, a strelac za Slatinu bio je Jovanović. Lider prvenstva Tana Skorajić je sigurnom igrom savladao skromnu ekipu Hajduk Veljke iz Negotina sa 3-1. Domaćin je poveo golom Krstića iz penala, na 2-0 povisuje Pečić, a treći gol postigo je Petrović. Konačan rezultat utekmice Tana Skorajić Hajduk Veljko 3-1 postavio je Milošević iz penala. U drugom kolu druge lige Juko Šarkašice pro Basket iz Pirota pobedile su Smedrevskoj palanci ekipu Palanka 2021 sa 51-47. Najefikasniji u našem timu bila je Janja Marinković sa 22 pojena, Jovana Petrović je postigla 15. Druga naša ekipa, gimnazijalac Tigar i u ovom kolu bila slobodna. Odbojkaši Pirota zabeležili su i drugu pobedu u drugoj ligi Istok, pošto su sa 3-0 u setovim na svom terenu savladali ekipu Jablanice iz Medveđe. Futsal klub Pirgos u trećem kolu treće ligi Istok igrao u Bujanovcu nerešeno 6-6 sa ekipom BSK. Klub malog futbala Pirot večeras dočekuju Halike ekipu Rosulje iz Vlasotinca. Treća pirotska ekipa, Miđu 192 takmiči se u regionalnoj ligi Jug. U drugom kolu, pirotski policajci su sa 7-0 savladali ekipu Dolapa iz Prokuplja. Sofija Jovičić iz judo kluba i po 0-10 osvojila je peto mesto na prvenstvu Srbije za mlađe kadete koje je održano u Beogradu. Učestvovalo je 218 judista iz 56 klubova. Na ovom prvenstvu učestvovali su i Ognjen Petrović i Lazar Potić i to su bile njihove prve borbe u kadetskoj konkurenciji.